Ti si postao ozbiljno. Evo, moji drugari su bili džentlmeni, meni to jako drago i mislim da je Stanija dobra devojka. Iako smo imali male nesuglasice, ona je vredna, kulturna, lepo vaspitana devojka, ali moje mišljenje je da Kristijan puno doprinosi ovoj farmi i stvarno se svi oslanjamo na njega i puno nam pomaže, tako da ću svoj štapić dati Stani. Pošto su već moji dečaci ispali kavaljeri, eto, ja mogu da odlučim tako. 11-9. Da, evo, ja dajem moj štapić Kristijanu. Iz razloga, danas još kad je rekao da moj koeficijent inteligencije je 158, za dva veće od Einsteina, bilo mi je presmešno. I iz razloga što smatra da može svakome da lepi dijagnoze, jer je najbolji u svemu. Najbolji radnik, najbolji lekar, najbolji čovek, najbolji kriminalac, najbolji street fighter ili prvak u bilo čemu, najbolji lažov, najbolji licemer i tako dalje. Čovek koji, recimo, meni je dao dijagnozu šizofrenija, što mi ne pada, mislim, uopšte teško, njegovih 22 godine zatvora govori o toj nekoj dijagnozi. Međutim, smešno je, dijagnoza je šizofrenija, zapravo troličnost, četvoroličnost i tako dalje. Ono što on ima svaki dan, jer ako mu se suprotstaviš i pokažeš da nemaš isti stav kao on, što je licemerstvo, onda te gazi, psuje ti oca i ponaša se kao neko ko je nevaspitan, a pre toga je u stanju i da poljubi ruku i tako dalje. Govori o nekom velikom poštovanju prema ženama, ali ako se žena suprotstavi, onda gazi džonom. Smatram da smo ga provalili, u stvari ja sam ga lično provalila posle drugog dana, nakon one izdaje, jer na ovoj farmi smo svi neprijatelji dok se ne dokaže suprotno. Nakon onog ogovaranja, gde sam čula kako se smeju ostali ljudi dok on pravi šou pričajući o Maji Nikolić, i smatram da on zaslužuje da bude u štali iz razloga što on je sam sebe nazvao kriminalcem i sebe tako predstavio u profilu, tako da je ispravno nazvati ga robijašem ili kriminalcem. Rekao je danas da je srpski don, mi smo ga nazvali Don Balega, pa ja smatram da je njemu mesto u štali ili u zatvoru i njemu dajem štapić. Šta bi se stavljaju sa decom? Zaboravi to za sebe. Staniju, ne želim da komentarišem, jer šta god... Zaboravi to za dan. Jer mogu da kažem sad, ja pričam. Šta god bi rekla o Staniji, to bi bilo kompliment, pa ženu uopšte ne želim da pominjem. Ona sama o sebi dovoljno govori, jer ima mnogo pametnih stvari da kaže o sebi. Ok, 11-10. Mogu da kažem. Evo, samo da ja prvo proglasim. 11-10. Znači, Stanija... Imam samo... Ti si prvi nominovani. I da kažem samo za sve ostale da su ovog trenutka zatvorene linije za glasanje i uskoro ćemo saznati ko je drugi nominovani od strane publike. E sad, kao prvo nominovani, izvoli. Ne dva, samo kad je jednako vredi dva. Ne, samo glasim, izvini, samo moram te sad pitati. Znači, da je bilo 10-9. Da, razumno. I da je dala Maja štapić Kristijanu i da je 10-10, a gazni štapić je kod te, ti bi bio. Pošto to nije slučaj, 11-9, sad 11-10, Stanija, ti si. Drago mi je što je ispalo ovako, zato što zaista smatram da Kristijan kao Superman nosi ovu farmu na svojim leđima. Čovjek radi od ujutro do ujutro, ne spava. Tako da ja ću u izolaciju. Neko sam ko uči, imam poštovanje prema svojim glasačima, tako da ću i njih da poštedim da se ne troše, nego ću da učim da pokušam da dupliram glasove i samo da pozdravim svoju porodicu i da ih zamolim ako može da oni dođu u studio kada bude dan za izbacivanje i da im se izvinem što ih uvlačim u sve ovo, ali vaša sam i molim vas, ispoštujte me. Eto. Kristijan, da li želiš nešto, kažiš? Ništa nemam da kažem. Govore dela više od reći. Samo mi pomozi za slamaricu. Pomoći ću njoj šta treba i tako. Šta da kažem, svaka dilema bi povukla dalje. Zato se povlačem ovaj put i idem da se odmorim od umornog rada i da uživam. Pošto je lajf. I mir u svetu. Hvala. Ne znam da li je lajf, niti mi interesuje, to vi pazite. Ceo dan idu po ćoškovima, ugovaraju, pričaju, ipologija, da li ćemo ovo, da li ćemo ono. Mene ovo ni ne zanima. Da li sam ja ispod, da li je ona, koliko je glasača, to će odlučiti narod. Ko je najbolji ovde na farmi, oni će odlučiti. Na kraju ćemo da vidimo ko će biti u finalu. Ja ću mu čestitati kogod da bude. Ok,
Okej. Ti ćeš biti. Tako da. Prvi, znači, nominovani i prvi farmer koji ide u izolaciju jeste Stanija. Znam da vidim sada sa zadrugom. Drugi. Hvala. Dobro. Ajmo sad. E, sad nastaje cirkus. Trema hvata. Stanija, koga priželjkuješ u duelu? A ne, ne priželjkujem nikog posebno, nego tako ja uvek se mislim koga bi publika, možda pet koji će da ustanu, pa da li će biti oni ili neće. Tako uvek. Da li imaš neki osjećaj, muško ili žensko? Mislim da će biti žensko. Zašto? Pa ima ih više možda ženskih koje će da ustanu večeras. Mada možda je lep i toliko greši ove nedelje, pa bude ona, ali mislim da će biti žensko. Rekla sam vam da nema ništa pametno da kaže. Okej. Ha. Zamolit ću sljedeće farmere da ustanu. Ja nikad ne grešim. To su... Milić. A dobro, ovo su sad već pore i fazan. Koju? Jasmina. Vlada. Ostanu jeviću. Sanela. A ustanela. Nije to baš tako. I Rade. Dragi moji, jedno od vas će napustiti potencijalno imanje i biti drugi u izolaciji. Meni je ovo sad kao kad zavrte onu lopticu na ruleti sad kao da... Srbija zna. Narod zna. Srbija zna. Okej. Rade, Milić, Sanela, Jasmina, Vlad. Jedno od vas ide na Megdan Stani. Teško nam. Srbija zna šta da uče. Prvi će da sedne. Rade. Dobro, četvore ostalo. Dakle, imamo dva muškarca i dve žene. Sljedeći farmer koji će zamoliti da sedne. Milić. Vlada. Jasmina. Zato sam ti pisao. Milić. Volim ja da kopim. Sam tako da pajam. Sedi ti tu kod mene. Za svoju konkurenciju postoji zamjena. Ok, imamo dve dame i jednog muškarca. Ko će mrtvo konja da zbira? Sljedeći farmer koji će da sedne. Vlada. Devojke, jedna od vas dve. Ide u izolaciju. Inspiracija od deca. I koju god da proglasim, mora odmah da se izjasni, pošto imat ćemo u izolaciji osobe istog pola, da li ste za kviz znanja ili za neku igricu koja podrazumeva određene veštine. Znači, samo malo, Jelena, molim te, znaš. Znači, koga izaberem sada, znači, drugo nominovani bira da li se ide na kviz znanja ili se igra veštine. Znači... Dobro, da skratimo muku. Na Megdan Stani odlazi... Jasmina, imala si sreće. Sanela, Jasmina, sedi. Dobro, dobro, šta sam? Tako je,
bilo ove nedelje. Da li si za kviz znanje ili za, za igru veštine? Za igru veštine. To je tvoja odluka. Ja nisam za to. Ona bila. Drugo nominovan i ima barem tu šansu. Ništa, pitanje vraća sa sobom, a poštovani gledalci, ovog trenutka otvaramo linije za glasanje. Glasate ili za Staniju ili za Sanelu. Pa, znati koji igra veština, ne? Obavestit će se na vreme zadruga, ali mislim da to neće mnogo značiti. Znači, čim se završi ovaj sastanak, čim ja odem, pakujete se, odlazite u izolaciju, stroga pravila, komunicirate samo s gazdom, nema prisustovanja sastancima, hrane ovde i tako. Dobro, da li one ja komuniciram? Da. Kao što komunicirate normalno u izolaciji. Glasanje počelo. Hvala svima. Želim vam prijatno... Šta pići? Hvala. Veče. Hvala vam. Hvala vama. Sviđenja. Sviđenja. Kiki, ti mi samo malo. Samo malo. Gusta Gabriela. A, nisam ni videla. Znam. Znam ko je najgori. Posle ću da pomognem ovaj da odu u izolaciju. Šta vam je? Ne, ne, sad ću da... Ajde, sipam, hoćeš? Pomogu... O, kiš! A ne možeš, hoćeš da ti sipam? Ne jedi nešto, mojte. E, sestro moja. Kakav govna, ispo dogovaraš se za 15 minuta. Oprosti, stani i decu. I Boga, oca i proskanje. Ujebe! Samo sam kada se odmoriš. Ne, da, dovaj, da joj pomogne malo. Znaš zašto sam dala štapić? A? Samo da se odmoriš. Zato sam dala štapić. Ma, dobro, sve jedno. Šta kažete? Jedno peše za mene da se. Dobroveče, naravno, pre svega. Hvala. Hvala vam. Divni ste, božanstveni ste.